I pozdrav svima ljudi i dobrodošli u novu epizodu Brawl Stars. U današnjoj epizodi treba prvo da vam javim da sam napravio klan, zove se Krajevi, tako da uđite. A još nešto, osvojio sam brawlera pod imenom Bull. Isprodat ćemo ga, a primetio sam da ga dosta ljudi igra u ovom showdownu, tako da ćemo tu. I ništa ne gubim ako izgubim, pošto imam 0 trofeja. Sad ćemo da ga vidimo, mislim da je on Slipton Shelly. Da, samo što ima manji ovaj put. Skida. 1006 kako smo najbliži. Izgleda. Da, znam njegov specijalni napad kao da se zaleti u tebe kao bit. I... ajde. Pokušat da uništim ovu Shelly. Ako se Shelly i Bull jako sličan. Ne znam. S tim što je Bull tank. I Bull ima više života, ali Shelly radi veći damage. Tako da... tu su nagrade. Shelly se dosta lakše igra. Zato što i početni je kao on je kredit. Shelly je ubila ovog drugog Bulla. Dobio sam po 6 trofeja. Sam bio treći. Ajde da probamo da igramo Bulla u ovom game grabu. Nešto. Sad ćemo vidjeti. Znači, i oni igraju Bulla. Ova je epic, ova sa bombom. Mislim da igra bombe. Čini mi se da sam je jedna. Ali ne znam koliko se dobro sreća. Da, on kao što se misli ima manji range od Shelly. Dobro, i to je prihvatio. I ovaj je. I Bull se dobija ako imate preko 250 trofeja. To ste svi mogu da vidite. Ako igrate ovaj Brawl Stars. Da. Izgleda. Vidim, dobro. Sad. Moram malo da se izašem. Da li ću uništiti bar ovu spravu? Da, ta sprava me baš nervira. Oni su već u countdownu. Ja mrzim ovog lika koji baca ove stvari. On mi je nekako najgori od svih. Ne znam kako se gleda. Da, gotovo je. Dobro. Ne gubim ništa. Da, on je to uzim sad. Da. Sad da. Dobro. Ajde da igramo ovog Bulla. Ovog puta ćemo vidjeti. Znači, napadat ću češće. Ovo jedno da se šta radi. Zapravo uopšte nisam napadao tek na kraju, ali na kraju
da će i ovi. Neće igraju time. Aha. Evo došlo. Ne igraju tim upir, evo. Tako da. Činimo se samo. I hold. Ja neću da. Malo sam neću da ga igram. I još nisam nešto posebno dobar s njim. Moram da izbjegavam ovo. Dobro je pa te stvari na ovaj Jackie. Da, Jackie je gotov. Stano Oli. Odličan je. Sada. Samo. Ura. Da, gotov sam. 100%. Ne! Mislim da nisam došao do... Dobro, ovako sam treći. Tu sasvim aktiran. I dobili smo nam klana bulu. Lijepo. Joj, kada sam telegram. Evo. Ništa. Neki dark scene. Ne znam kako ti da je. Evo. A dobro, brzo su se napomenuli. Dobro. Idem da vidim koga je. Bull protiv Bulla. Tek boje igra Bulla. Ne vidjeti. Najvjerovatnije on. Ali dobro. Možda. A daj, ostajem. Da, često mi se što je ovo bilo. Ne znam nešto nije činiti. Ne znam šta se dogodilo. Dobro, vidite ovaj input. Ne znam zašto je to kod igre tako. Ne radim internet, nešto nije redu. Da, ne znam konekcijom bez mesta. Nekako najgorija situacija. Primetio sam da su ove protivnice dosta bolji nego ono kad sam počeo. Ja mislim da to više zavisi baš kakvi će vam biti protiv. Znači, to su i veći. Nije. Kako god. To će vam protivnici biti tebi. Da, ja sam gotov ovdje ponovno. Četvrti sam, dobro. Nije loše. Vidite, nećemo sad sa Bullom. Igrat ćemo Shelly. Ne. Ajdemo Bulla. Ajdemo u duo. Bulla. Da, možda tako uspijemo. Držat ću se mog teammatea Colta. Da, ide Colta. To sam ih rekao. I Colt nije, treba tank Coltu, tako da smo mi sasvim tim. Već jedan tim umro. Vidite, ovdje sam neka, ako vas prijatelj žive, vi ćete se vratiti skoro. Htio sam još uradim. Možda nisam skakao se vidite.
To, ubio sam je. I sad imamo 5 ovih. Kako se to zove? No, tako zove neko. Da, sigurno ima tako ima. Ne znam, manje ti mislim. Mislim da je tako nešto. Hanzo se vratila, okej. To mogu da rečem, nisam uopće nam ubio. Hanzo vam je ova Nika. Joj, ne. Da, to je dobro što možete da ugurate vaše protivnike u... Nika, hajde imaj to. Dobro, Nika. Neće on. Dobro, igrat ćemo mi s nekim drugim. Dobro. Ovaj Poco. Da, Poco se zove. Ja i Poco igramo. Poco, jer može i da healuje čak. Ovo da nerviram. Malo. Ću vidjeti mogu li da napravim neki kill. Da li stigam dobijem ovu? Ne, on mi je ubio. Dobro, i to je opet naš korist. Idemo ovako s druge strane. Evo je i ova Nika. Ne, mislio sam da mogu njega da uguram. Vidite ovdje kometa ovog teammate koji izdrži još 15 sekundi vi se vrati. Izgleda da se neće vratiti. Stvari možda i se i vrati, ko zna. Da, joj. Da. I ovaj Poco može sam. Ne bi rekao. Ili možda i može. I to bi bilo kada